Naš radio predstavlja sa doktorom na ti 60 minuta sa poznatima. Jedinstveni talk show Miška Jovanovića sa doktorom na ti. A koja je tvoja dijagnoza? Oduvek je sport bio njegova jača strana. Pentrao se, trčao, verao i želeo da zameni Tarzana. Onda je ušao u reality i pokazao da se može biti normalan i miran. Da nije sve u svađama, ružnim rečima i tučama i kada si toliko iziritiran. On uvek vredno trenira i vežba mišiće, a redovno vodi računa šta su mu hrana i piće. Njegovo telo je izvajano, ali iza toga stoje sati i sati truda i rada. Zato i nije čudo što baš njega juri cela estrada. Šarmer je i zavodnik koji ženska srca osvaja i slama. On je jednostavno miljenik i devojaka i dama. On je fotomodel, za njim kamera sama kreće, dok on do kraja ostaje miran i postojan. On je čovek koji zrači i uliva energiju. Fitness trener, Todorovski Bojan. Emisija Prvo Bojana, da ti poželim dobrodošlicu u Švajcarsku, dobrodošao u Cirih i dobrodošao na naš radio i emisiju sa doktorom na ti. Hvala vam, baš ste ljubazni, drago mi je i pozdrav do svi slušalci radija, naš radio Cirih. Drago mi je da sam danas sa vama. Dobro, mi možemo na ti, pošto smo mi drugari i prijatelji, tako da, pošto se emisija zove sa doktorom na ti, ja volim sa svojim gostima da se vratim jednim čudesnim vremeplovom malo u prošlost, da te malo bolje ljudi upoznaju. Ovako kada pričamo, možda se neko seća, možda se neko neće setiti, ali evo ja ću da zavrtim taj vremeplov pa ćemo da se vratimo u tvoju zemlju gde si ti rođen i naravno rođen si u Tetovu, to je jedan lep grad koji se nalazi u Severnoj Republici Makedoniji. U Republici Makedoniji. Jel' tako? Da, dobro. Da, ja se pridržavam strogo ovog novog što... Da, nalazi se u Republici Makedoniji, Tetovo, jedan prelep grad. Dobro. Tamo sam ja bio se rodio i I odrastao tamo. I odrastao, da. I sa svoje 18 godine sam prešao u Skopje, tamo gde sam živeo. Dobro, nećemo tako brzo da pređemo preko svega, nego ćemo ovako da popričamo, pošto... kada si odrastao, kada si bio u osnovnoj školi ili već mladić dečak, koje su bile tvoje ambicije, čime si želeo da se baviš? Da li te je sport uvek okupirao nekako, da li si voleo da igraš fudbal ili nekim drugim sportom da se baviš, ili si možda imao talenat za crtanje, pevanje, kako je bilo u tvom slučaju? Pa ja od uvek sam imao taj sportski duh, bavio sam se i košarkom i fudbalom, sam fudbal igrao više, igrao sam profesionalno fudbal, da. U ovaj mlađim danima života. Kako se zvao taj klub? Vardar, zvao se iz Tetova, pošto imamo Vardar iz Skoplja, ovaj je drugi Vardar. Da, zato sam i pitao da znam. Tamo sam igrao i bilo je odlično, tako da od uvek sam imao taj sportski duh koji sam i zadržao kasnije. Naravno, a sport mnogo pomaže, evo to je moj naglasak nekako na ovom intervju, da čovek ostane u formi, kako duhovno, tako i fizički naravno, i to je jedna dobra poruka za sve slušalce, da se bave sportom, da vode računa o zdravoj ishrani, a o tome ćemo malo kasnije i da popričamo. Kada si došao u Skoplje, pretpostavljam, pošto je to veći grad, centar svih nekih zbivanja u tom regionu, ti si nastavio školovanje, naravno, ali nekako ove decenije su obeležile i tu fazu koja je jako pozitivna, da se ljudi posvete malo teretani, ranije to nije bio slučaj, mislim ljudi su trenirali i sve to, ali sada se to više nekako došlo u prvi plan.
Kako je to kod tebe bilo? Naprijed? Pa kako nisam uspio da se probijem sa fudbalom i da izradim tu neku karijeru, ja sam počeo da treniram sve više i više i shvatio sam da ja u stvari volim da pomažem drugim ljudima da se osjećaju prvenstveno bolje i da izgledaju bolje. Tako da sam ja postao fitness trener i tako otišao da radim svoj prvi posao u Skopje kao fitness trener. I tamo sam odlično radio svoj posao. Dobro. E sad da te pitam, u tom poslu kada si fitness trener, kakve su poteškoće? Znači šta je ono što je teško, na primjer tebi kao treneru, da nekom svom klijentu, da ga tako nazovemo, kakve si sve situacije imao? To te pitam zato što iz ovoga neko može da izvuče jednu dobru pouku, ako on želi da počne da trenira, ili da li pravilno trenira, da li pogrešno. Znači, znam, privatno si mi pričao da si imao razne situacije, da neko možda kaže, ja želim da treniram, ja želim da izgledam tako i tako. Ali to nije ni malo lak put. E, to želim da čujemo tebe. Evo ovako, pa najčesto i najteško znači je to što ljudi vole sve na brzakom. I tako vole brze rezultate i tu se uvijek izvaraju. Jer fitness i izgledati dobro nije neki cijel, nije destinacija, već to je način života, znači način života. Znači to moraš da bude non stop, nije to kao sad ću da stignem tamo i tako ću da izgledam. Znači moraš to da... Potrebno je vrijeme, potreban je trud, odricanje, jaka volja, rekao bih, i mnogo sam od tebe naučio, pošto si ti meni to već ispričao, ovako dao si mi neka uputstva. E sada, koji su to najčešći problemi? To su, pretpostavljam, kilogrami su problemi da neko želi da smrša, ali sve više imamo tu situaciju da neko pokaže, na primjer kada vidi tvoju sliku i kaže, a hoću baš tako. E sada, kakav je tvoj način rada ili pristup klijentu? Pa, od klijenta do klijenta ima puno razlike, zavisi svako što želi. Može naravno. Želi da smrši ili da pokači mišićnu masu, znači to su dva različita, različite stvari. Ali ono što ljudi trebaju da znaju da za sve to treba vremena prvenstveno, jako volju, želju da to dostigneš, jer to ne možeš preko noć nikako da dostigneš. Ljudi vidu moju sliku, ali ne vidi za tu sliku koliki je rad, koliko je vrijeme prošlo, znači... Moraju to da shvate prvenstveno, znači to je najbitno. Drugo, znači polaziš od ishrane, trening, znači ljudi koji nemaju fitness trenera prave mnogo greške u ishrani, u treningu, znači to jedno i drugo idu zajedno, znači to mora tako da bude jednostavno. Pretpostavljam da ti prvo porazgovaraš kada neko dođe, na primjer ja sam sada tvoj klijent, znači kada neko dođe kod tebe ti moraš jednostavno vjerojatno prvo da ga pitaš šta on želi da postigne, a onda mu daš te neke smernice i uputstvo. Da, ja znači nekada... ja prvi dolazim sa klijentom u teretanu, ja čim ga vidim odmah znam šta on bi volio i šta bi želio, jer toliko iskustvo ljudima. Naravno, prošlo je, da. I tako da već znam što i kako tu. A i vidim koliko će ovaj klijent da se potrudi da, u vezi toga. To već i vidiš u prvim nekim koracima, da li ono ozbiljno... spreman onda ide daleko. Sve je to do njima. Ja mogu sve da učinim s moje strane, ali opet to je opet do njima. Ja uvek kažem kad moji klijenti dostignu neki rezultat da nije to moj... Samo tvoja zasluga. Da nije to uopšte moja zasluga, već njihova zasluga. Znači ja mogu samo da ju usmerim. Tako je, to je bitno, to je jako bitno. Ja mogu da ju usmerim na prav pat i kraći pat nego što sam ja prošao, jer sam ja učio. Ja sam na mene eksperimentirao šta valja, šta ne valja, trening, ishrana. Sad mogu to da prenesem drugim ljudima. Ali to je najbolji put, čini mi se, kada neko prođe sam kroz sve to i onda zato i možeš da znaš šta je dobro, gde možeš da zalutaš. A ja sam i zato taj put prošao da bi mogao da pomažem ljudima, jer to je moj glavni cilj u životu, da ljudi se, kako sam rekao, osjećaju bolje u svoju kožu. A jel možeš ti sad, mislim, možda je teško pitanje... Tako i duhovno, tako i telesno. Tako je. Jel možeš ti možda, možda je teško pitanje, da nam daš možda samo neki kratak savjet što se tiče ishrane, šta da izbjegavaju, a čega da se pridržavaju, ili je to prosto možda individualno od osobe do osobe? Pa nije individualno, znači to tu... Neki kratak možda. Kratko, znači trebaju da odbjegavaju sve stvari koji imaju ugljene hidrate, znači to da smanje, ugljeni hidrati su samo gorivo, ako previše unesemo, to se transformira u masti. Znaš, sad moj srpski nije toliko dobar, da ovaj pokušu... Ali mi te razumemo odlično, nećemo da ti zamerimo, ti odlično govoriš srpski, s obzirom da nisi odrastao u Srbiji, prema tome, nema problema. Ja tako pričam da mi već to više ljudi razumeli. Sigurno, a i drago nam je da čujemo i makedonski jezik, zato što naš radio uvek ugosti sve ljude sa različitih prostora, znači mi nismo bazirani samo na Srbiju, nego i na Hrvatsku, Bosnu, Makedoniju. Sad ću ovo da objasnim na srpski, da bi može, ajde, da slušalci ne bi se mučili oko nas. Sigurno.
Znači ovako, kao što sam rekao, treba da odbjegavaju hranu koju sadrže puno ugljenih hidrati. Uh-huh. Znači, zato što se ugljeni hidrati koriste kao gorivo isključivo, oni ne grade mišić. Mišić grade proteine. Znači, dijeta treba da se sadrži više proteina, zdravi masti i mnogo manje ugljenih hidrata. Naravno, treba da izbjegavaju svake vrste gazirane sokove i takve stvari, i slatkiše, zna se i to, znači to nikako. A koja je to hrana koja ima proteine? Nešto, navedi primjere. Jaja, recimo, dobro. Piletinu, čuretinu i te stvari. Ribu, na primjer. Riba je jedan najbolji izvor proteina. Dobro. A šta se dešava, na primjer, da li je to, mislim, nije preporučio sigurno, pržena hrana? Neko prži meso, ne znam, ručak. Pa može ponekad i prženo, ali ne svaki put. Ne previše. Bolje više kuvano, se to tako da, kaže. Tako je, odlično si rekao. Kuvana hrana je i zdravija i bolja za formu. Sada kada, eto, rekli smo nešto o hrani, a što se tiče treninga, koliko puta, eto, to je sad isto jedna dilema, neko kaže, evo ja hoću sad svaki dan da treniram, neko kaže, evo, koliko ti treniraš, ali to ne može da se generalizuje, ne mogu sada ja da imam istu formu kao ti i da ja treniram toliko, a ti toliko, šta ti savjetuješ? Eto. Opet je to individualno, tako. Zavisi od osobe i koliko želi, šta želi da postigne mm-hmm. sama osoba, znači može da se trenira i tri puta nedeljno, može dobro. I četiri, može i pet puta. A što je neko optimalno? Nešto, pa optimalno je to tri puta, dobro. Recimo, ali ako si sad u nekoj fazi gdje ti želiš neke brze rezultate, možeš da treniraš i 5-6 puta. Mm-hmm. Mada je i odmor sastavljen deo svega toga, mm-hmm. jer odmor, kada odmoriš, gradiš u stvari mišići. Isto tako i dobar san, u stvari pomaže metabolizmu mm-hmm. da sagori maste. Znači, da. San je jako bitan u svemu tome. Mm-hmm. Ali reci mi, na primjer, kada sam trenirao, da li je to sad pogrešan put, postoji taj početak samog treninga, to je neko zagrevanje. Tako. Ako sam dobro rekao. Da li ti preporučuješ neke posebne metode ili je opet to individualno, na primjer ja sam išao na traku da trčim, da li je to dobar put ili možda ne znam neke vežbe da se rade pre toga pa na traku, jer smo svedoci toga, sve više ili po novinama to piše, da baš zbog toga što ljudi žele brzo da postignu rezultate, a nisu u dobroj formi, mogu da imaju i katastrofalne posljedice, da neko na primjer odjednom podiže neki teret, da preoptereti i srce i organizam, jer zbog toga želim da čujem pravi savjet. Eto tako, zbog toga ja svim mojim klijentima, znači dobro. To nije individualno za svi, važi, znači, za sve, važi za sve da se kroz te prve nedelje do dve, znači treniraju svi mišići svaki dobro. Dan da bi se navikli i to mnogo manjem težinom. Uh-huh, uh-huh. I naravno, traka i kardio se radi uvek posle trening, jer aha. telo tada sogorava više masti, dobro. Jer više je sagorio sve što je imao kao glikozu začuvano uh-huh. u organizmu. U organizmu. I sad kad krene na traku, onda počinje da troši masti, jer kad vi odete prvim da odradite traku, onda niste ništa potrošili, samo ste se zagrejali, a ovamo nemate snagu za trening. Znači, prvi se odradi trening, pa onda se odradi... A šta na početku onda, pre treninga? Na početku pre treninga ide istezanje, to da bi se ne bi povredili, dobro. Da bi se sačuvali od povreda. Naravno. Pa Bojana, gdje si ti bio pre više godina, ja sam sve pogrešno radio. Ja sam prvo išao na traku i trčao kako god sam mogao, a onda sam radio te vežbe i osjetio sam da to možda i nije neki dobar put, ali evo sad znam. To je sasvim pogrešno, znači to je obrnuti put. Prvi, znači uvijek se počinje sa trening, pa nakon treninga se ide na traku da bi se ogorio. E, ima tako milion stvarčići mali koji ljudi ne znaju, pa i oni koji lutaju, pošto ja sam bio toliko mnogim teretanima uh-huh. i susreo sa toliko ljudi i video šta oni rade, uh-huh. mogu slobodno da kažem da 90% ljudi ne pogrešno znaju, pogrešno treniraju i još neće da potraže savjet, znaš. A kad im čovjek neki kaže koji se razume, oni možda nekad, znaš, ne možda se... Ne daješ savjet nekog ko ne traži savjet. Sigurno, a i to je, nekako mogu da kažem, nezahvalan posao, taj tvoj posao, iz ovog razloga. Zato što ljudi možda previše nekad očekuju. I ono što si ti sada lepo rekao, očekuju savjet od tebe, očekuju da budeš čarobnjak i da preko noći od njih napraviš neku ikonu, da li su to devojke ili mladići, svejedno, ali oni žele da imaju savršenu figuru. I onda, ako se ne pridržavaju tih savjeta ili nečega,
onda kažu, e, kriv mi je trener, zašto ja za mjesec dana već, nisam pa, ili dva. A već, tako, su, dešava to? Već su mi to rekli, baš skorije vrijeme sam trenirao jednog čovjeka koji je jako uspješan u Makedoniji i on mi je rekao, Bojan, ja znaš li šta je tvoj najveći problem sa tvojim poslom? Kažem, šta? Kaže da ljudi žele sve na brzinom i, danas i tako je nezahvalan posao. Jer kad oni ne vide rezultati za mjesec dana i oni kao se razočaraju. A ja kao što sam rekao, za mjesec dana ne možeš ništa da previše da promijeniš na svoje tijelo. Kao znači, nije bilo u kom poslu, nije bilo čemu. Ne može na brzinu. I ja njemu kažem, a on ima firmu i je jako uspješan. Ja kažem, a šta si, si ti sagradio tvoju firmu za toliko radniku za mjesec dana? Nisi, ti si zaradio za godina. Sigurno. 10 godina sigurno. Znači ja treniram toliko godina, oni vidu moju sliku, misle da za mjesec, za dva mjeseca, za tri mjeseca ili za pet mjeseca. To su 10 godina, svaki dan trening je, disciplina, odricanja po toliko stvari, ja nisam izašao, ne pijem alkohol. Naravno, i vodiš jedan zdrav život, i onda su rezultati tu. Onda su rezultati vidljivi. I ono što će da bude i za svako individu koji se... Samo to, ništa nije složeno, a ljudi vole da previše komplikuju stvari kao ovo, kao ono. Ili možda da mudruju malo, da kažu pa što tako sad moram da radim, a ne slušaju profesionalca koji je prošao čitav taj put. Ljudi koji se kompletno prepustili meni, koji su me slušali, svi ljudi mogu da kažem da su imali... I izuzetno su zadovoljni. I ono što želim da kažem, da ljudi se danas koriste, pošto su te savremene tehnologije, na različite načine, pa primenjuju Photoshop, pa ovo, pa ono. Ja hoću da vam kažem, pošto je Bojana evo sedi pored mene, on ne koristi to i ono što možete da vidite, te slike kako on izgleda, to je tako i uživo. Dobro, naravno svi mi koristimo možda neke uglove kad se slikamo ili sve to, ali to hoću da kažem da je to potvrda tvojih rezultata, tvog uspješnog rada, da se ti, ono što si malo prepričao, to je dokaz, jednostavno, to je ono što ti pokažeš klijentu i kažeš ako budeš redovno i marljivo radio, ako slušaš uputstva, ako se pridržavaš onoga što sam ti ja rekao, doći ćeš do forme koju želiš. Naravno, i po našoj građi i po svemu, to ćeš ti bolje reći od mene, ali evo ja ti malo uzimam reč, sve to individualno. Ne možemo mi sad od nekoga napraviti, ne znam, bodybuildera ili nešto, ako njegov sklop, njegova građa nije tako, pretpostavljam. Prvo moram da navedem za fotografiju, da fotografija, tu je svjetlo, to su profesionalne slike, znači to je različito. Tako različno to kad se ti slikaš negdje ili kad se slikaš u studio i sve svjetlo i to sve se vidi, svaki mišić sve sav detalje, znaš, to je drugačije. A ovo drugo, pa sve zavisi od genetiku čovjeka, znaš, ali opet nije nešto nemoguće kroz rad što može da se uradi. Možda neko koji ima lošu genetiku, da loši od nekog drugog, da recimo možda treba još više da radi. Tako je. Neko ko ima dobru genetiku može... Možda manje mu vremena manje vremena treba, da, ali opet treba raz. Znači, ne postoji neka prečica do uspeha. Tako je, kao i bilo čemu. U životu. Isto tako i do neki dobar izgled. Znači, moraš to da radiš sa trudom, konstantnom, voljom, disciplinom. I da ga gradiš. To se gradi, kao kuću kada zidaš. Tako. Jednu ciglu po jednu. Isto tako. To kao da si vajar, jesu to tako kažem. Jeste. I tako, ali, evo, kao umetnik. Tako je, da uporedimo to, pošto je taj često izraz onako u upotrebi danas u žargonu, pločice. Pa eto, ako hoćete da sazidate pločice, morate jednu po jednu pločicu, ne možete odjednom da sve to dobijete. Dobro, pošto smo ispričali malo o tome, želeo bih da te pitam, pošto si mi ti rekao da kada si došao u Skoplje, ti si radio sa mnogim poznatim ličnostima, kako kao trener, tako i možda kao neki savjetnik, verovatno. Pa eto, možda možeš da, ne moraš da pomeneš imena, ali ako želiš, možeš da kažeš kako su bila iskustva. Radio si naravno i sa, da tako kažem, običnim ljudima, ali radio si i sa ljudima koji su uspešni u svom poslu, ili su javne ličnosti, ili... Radio sam sa puno ljudi koji su uspješni, koji su iz sve branše. Naravno, pa to. I političari, i diplomati, i pevači, i sve to. Ali šta ja znam, nema veze koja je struka u pitanju. Znači, ljudi su različiti svi, neki su više lenji, neki vole više da rade, to je sve opet individualno. A da li možeš da mi kažeš možda, da li možeš da izvojiš neku osobu, naravno ne tražim ime, sa kojom si imao najviše uspeha, u smislu da ste baš postigli onako savršenost. Jeste, imao sam. Ali bilo je više sigurno. Imao sam ljudi, više njih, ali imam jednu sliku na Instagramu. Dobro.
Možda će kad te zaprate ljudi videti to sve. Da, sa njim smo skinuli, mislim, oko 28 kg za neke 6 nedelja, za mjesec i pol. Ali je on previše radio. Znači on se previše trudio, svaki dan je dolazio na trening i previše. A imam takvi koji dolazi kao Bojane, danas mi se ne trenira, te možemo da idemo na kafu. Ili samo da popričamo. Možemo, da, ili dolazi na trening i ja kao ajde sad krenimo sa vežbom, pa nema ga, zovu ga, jer su to ljudi zauzeti, zovu ga, da. Vrati se posle jedan sat da trenira. To ne može tako, znači kad uđeš u teretanu ti moraš da odradiš... I da se posvetiš. Optimalno je jedan sat, ako ide više od toga, to više kontraproduktivno. Tako znači, moraš tu da budeš, da izradiš vežbu, pa zna se koliki je odmor, 45 sekunda do minut. Ne možeš, ti sad si odradio vežbu, ohladio si se, nakon 10 minuta dolaziš, praćaš mailovi da dolaziš opet da treniraš. Znači, to moraš da budeš posveten da bi tražio rezultate. Ako ne bi bio posveten, to isto tako za sve u životu. Naravno, i onda ne možeš... Ni da očekuješ rezultat. Da očekuješ, ali ovo je baš i korisno što si ti rekao vezano za tu satnicu treninga. Baš je to bitno, ti si rekao uopšte u nekom smislu kako to treba da izgleda, jer ne može sad neko da ode i da kaže, e slušaj, ja ću sad da treniram, na primjer ja sad odem i kažem sad ću 2 sata, ceo dan ću da budem u teretani. Ne može, prosto mora da ide postepeno kao što tako, si ti rekao. Pa ja kad sam to u mojim početcima počeo i trenirao sam i po 3 sata, pa sam vidio da je to kontraproduktivno da, po to meni. Da, yes. Tako da, to istrpi čoveka i onda bude više štete nego koriste. To je više kontraproduktivno, yes. Znači optimalni trening je 45 minuta do 1 sat maksimum. Sad ovi profesionalci koji treniraju 2 puta danom po 1 sat, opet 2 puta idu ujutro i uveče, oni su profesionalci, ne treba naravno. Da, za toliko... Da ne treba im vremena da već znaju u tome. Dovoljno je po meni, znači yes, 5 puta nedeljno po 1 sat, svaki dan i bez pitanja kad ću da dobijem rezultate, kad ću da imam mišića, kad ću da imam trbušnjake, kad ću da dođe ovo, kad ću da dođe ono, već samo da puštiš i da kreneš i vidjet ćeš da za neki 5-6 mjeseci prvo drugi ljudi će primetiti na tebe razliku. Znači, ti nikada nećeš primetiti na sebi jer se ti svaki dan gledaš. Jesi, to je teško da se... Ili, ej vidi, smršao si ili nakačio si... Bolje izgledaš. Bolje izgledaš, da. Prvi će drugi da primeti nego ti. I ta... Kad to vreme dođe, ti više nećeš da prestaneš nikad jer si dobio takvu motivaciju. I bolje se osjećaš, verovatno. I bolje se osjećaš, ali da to stigneš, moraš da imaš opet jaku volju i da to da istraješ u tome. Poenta je istrajati u tome sve, jer to nije lako uopšte. Ja sad da kažem slušalcima da to uopšte nije lako. Nije lak put. Ja ponekad se šaljem i kažem, ja da sam znao da ovoliko teško, ja nikada ne bi počeo, jer sad... Ja ne mogu sebe da zamislim da nisam u formi. Naravno, a to su mi mnogi ljudi rekli, kada krenu u to, da prosto to postane sastavni deo života. Jeste, zarazno, to je dobra zaraza, bolje to je nego ove druge... Recimo, poroke neke, poroke, koje su da. Danas svuda oko nas. E. Naravno, hvala ti na ovim korisnim savjetima, ali pored toga što si bio, što jesi fitness trener, što si nam ispričao o svemu ovome, ti si ušao i na nekako na medijsku scenu u Srbiji u jedan reality show, Parovi, pre 2 sezone, ako se ne varam, je li tako? To je bila jedna sezona, tako. I kada si se ti pojavio, oni su te predstavili baš upravo zato što ti vodiš računa o svom izgledu, sada je došao neko, wow, sada će sve devojke tamo da se uznemire, što je tako i bilo, ali si ti bio malo drugačiji. To je moje zapažanje, a i naravno onih ljudi koji su gledali i pratili to. Prvo ću te pitati odakle ti želje ili kako si došao na tu ideju da uđeš uopšte u reality, što je danas onako, ti reality su preplavili televizije i sve to, ali kako je to bilo kod tebe? E pa ovako, ja sad imam prvu priliku da ovo objasnim ovako. E, drago mi je, ekskluziva kod mene. Ekskluziva za naše radio. Naše radio, ekskluziva, da. Znači ja, pošto sam se bavio u Makedoniji sa fitnessom, dobro. I tamo sam isto pisao kolumne, sa to tako kaže. I tako je, da, si rekao? Pisao sam kolumne za fitness, za zdravu ishranu i bio sam u novinama. Dobro. I sarađivao sa punom novinarima.
Tako su oni došli do ideju da, da bi mogli preko, da, preko njihove, ovaj, pošto su oni sarađivali sa novinarima iz Beograda i Srbije. Dobre. Tako da meni pozovu, to je bio drugi put da mene zovu, ja sam tako odlučio, kažem ajde da ja da probam, to je jedno novo iskustvo za mene. Jeste, da. I to je bilo jedan novi svijet, jer ja nikada nisam gledao reality, ja sam ušao tamo i naravno bio sam drugačiji, jer nisam ni znao gde sam i gde se nalazim. Nikako to izgledao unutra. Ništa izgleda, bio je sasvim drugačiji od onaj moj svijet u kome sam ja bio. Naravno. Ali kada tako si... da nisam se najbolje snašao, mogu da kažem, da je bilo dobro iskustvo. Jeste, ali ovako, kada, si, kada su se upalile kamere i kada su oni tebe predstavili kao novog učesnika, vidjelo se da si imao ogromnu tremu. A to verovatno potiče od toga što... što verovatno i sportisti uglavnom ili ljudi koji se bave treninzima i to i ne vole mnogo da se eksponiraju i da budu pred kamerama i to, ali kao što si sam rekao, tebe je privuklo to jednostavno da vidiš kako to izgleda sa druge strane ekrana. Mi kada gledamo imamo jednu sliku, ali to je potpuno drugačije kada si ti učesnik. Da li si imao neka specijalna očekivanja, kako si ti zamišljao, a šta je bilo različito kada si tamo? Pa, kako da ti kažem, ne znam to... Ti si bio tamo miran, tako su te definisali, prošto, po, nisi nisam se svađao. Nisam previše jednostavno razmišljao o tome. Jednostavno stvar je u tome, ja volim da sebe, kako da kažem, challenge myself, ne znam kako da to prevedem. Naravno, pa može. Eto, tako. I tako želim da sebi sam postavim neki predizvik i to je za mene bilo jedan predizvik novi u životu. I tako kad sam ušao, nisam ništa očekivao posebno, mogu da kažem, ali to bio drugačije ipak od onog svijeta u kojem sam ja bio. Naravno. I odjednom ušao u neki novi svijet. A što se tiče kamera, ja sam bio prethodno u spotove u Makedoniji, tako, a, bio si, tako da sam bio naviknut na to, ali je bio sasvim drugačije. Ali dobro, to je drugačije kada si bio u spotove. Priječe su bili sasvim drugačiji ljudi od onome koje sam ja bio... naviknut u moje okruženje, u moje i to nije ni malo lako, to moramo priznati. Nije nimalo lako i nisam mogao lesno da se prilagodim tamo. Dobro. Nije bila hrana, što je to za mene jako važno. Jako važno, nije bila hrana, nisam mogao da se hranim kako treba, zato što trening je trening, a moraš da se hraniš, moraš da spavaš kako treba. Tamo si nonstop pod kamerama, ne možeš da spavaš dovoljno. Ma to totalno ljudi... drugačiji uslovi života. Totalno drugačiji, to... naravno. I, to i nisi sam dan, tamo do mnogo dana, ljudi. I zatvoren prostor, nemaš nikakvu komunikaciju sa nadvorešnjim svijetom. Jest, jest. Naravno, meni je bilo jako teško, ali je bilo to jedno predivno iskustvo u kojem sam ja izrastao u ovaj čovjek koji sam sad. Ja sam jako zahvalan na eto, ljudima koji su bili tamo i pogotovo ljudima koji su me podržavali, jer su bili u ogroman broj. Kad sam izašao, dobio sam samo pozitivne kritike, sebi niko nije... Nije za, nisam dobio jedan loš komentar, jednostavno da sam bio kulturan, da sam bio takav, jedino mi Makedonci smo malo drugačiji, imamo drugačiji odnos i ne koristimo te neke izrazi, te neke stvari, ali tamo se to traži. Naravno. I vidjeli smo to i svjedoci smo toga da u realitiju su vladaju neki skandali, pa onda si u centru pažnje ako imaš neki skandal, ako napraviš nešto, danas je to otišlo, čini mi se, malo predaleko u ovim novim sezonama, pa su to i fizički obračuni i ostalo. Za tebe je važilo nekako, jedna grupa ljudi je zaista vidjela tebe kao tebe, a druga grupa ljudi, odnosno tih ljudi koji su želeli da isprovociraju to nešto drugo u tebi što ti nisi, su te vidjeli kao neko ko nije priči. Sada, tu je bilo opravdanje da je to barijera jezička i to jeste normalno. Mislim, ti nisi odrastao u Srbiji, ali evo, kao što slušalci imaju priliku da čuju, ti odlično govoriš srpski jezik i razumeš i govoriš i lepo se izražavaš. Ali, zato i jesi moj gost. Ja se trudim da u mojim emisijama promovišem ljude koji možda mogu da pomognu i nekim drugim ljudima korisnim savjetima. Sad smo ispričali o sportu, o zdravoj ishrani. Ali ne mora da znači, ja nisam pobornik toga da se generalizuju stvari, ne mora da znači ako je neko ušao u reality da je on loša osoba, da je nevaspitan, da je svađalica, da izaziva tuče. Ti to nisi radio, evo ti si dokaz toga. Da vidi, u reality su također vrlo inteligentni osobi. Jeste, ne mora da znači da... Razlika u tome ko je spreman šta da uradi. Tako je. Jednostavno ja, pošto moj posao je bio takav, ja nisam hteo da ulazim u te neke priče koje nisu iz mog sveta, jer ja treba da izađem opet to da radim, jer to je ono što volim. Ja ne mogu to da izgubim zbog nešto drugo. I nema potrebe da izgubim. Eto tako, nisam hteo jednostavno da psujem starije ljude, da radim takve neke stvari, da ulazim u svađe, a to tamo u tuče što kažeš, ali to je tamo normalno. Da, to je sastavni deo. Sastavni deo, jer... A su te provocirali?
Jesu, na razne načine. Jesu, oni su hteli od mene da izvadu, da naprave neku lošu stranu, pa da mogu oni posle, ne znam, jer sam ja bio, a jezička barijera jesam imao, sad pričam mnogo bolje srpski, jer zadnje dve godine sam u Beogradu, tako da je sasvim drugačija, tad kad sam ušao, ja kad... Koga počnem da zboruvam makedonski, ili ne me razbirat, ili treba po dva pati da zboruvam tako da podobro je jaz da zboruvam srpski, da bi se ne bi ponavljao. Tako je. Ili da zboruvam makedonski. Bilo da su oni rekli, ma boja samo čuti, ništa ne priča cele nedelje. Da, i to je bilo napad, kažem, ja nisam mogao sve strane da pohvatim. Naravno, svi galame sa svih strana neko. Jer su 30 ljudi koji su... Maltene da kažem ludi, ali je ludost pametnih umetnosti. Tako je, a iz druge strane oni su godinama tu bili u realitiju. Drugačije je kad uđe neko prvi put, a drugačije je kad je neko prošao. To je sasvim druga priča, da. Oni sad kad bi ponovo ušao, znao bi kako treba se ponaš. Eto da. Pa da, znao bi i kad, ali bi, čini i, mi se... i kad bi znao i ne bi ušao. Tako da, da, ali da ti kažem, ove, čini mi se znajući tebe, da ti ne bi pregazio neke svoje norme ponašanja, da bi ti isto bio ti, ono što jesi, jer mi se dopalo oko tebe, ono, družeći se sa tobom, je da ti uvek kažeš direktno ljudima, ne voliš mnogo da, ja mnogo volim da komplikujem stvari, ali ti ne, ti odmereno sasečeš, jednostavno, kratko, jasno, kao, to je u staroj Sparti bio običaj da kratko kažu. Samo nekako, znači, direktno, kratko... A zašto da iskomplikuješ stvari kad su stvari toliko... A ljudi tako vole da, iskomplikuju stvari. To je njihovo u prirodi. A ja to samo želim da uprostim, jer da život je lep kad je... Kad nije toliko... Nema potreba za komplikovanje stvari. Znat, i ljudi misle da su komplicirane stvari u stvari bolji. Nema veze, znači... Isto kao kod treninga, kod ishrane, misle ova ishrana, ova dijeta, ovakva dijeta, ovakva dijeta, ovako treninga, nema veze. Prosto je sve to. To je jako prosto. I dođeš do rezultata. Nije toliko komplikovano, a ljudi sami žele da iskomplikuju stvari, veruju. A kako si ti rekao onu lepu rečenicu, ne znam da će se sad setiti, kad si rekao život je lep nešto na makedonsko, kakva je ta rečenica bila? Da, pa život se ne meri koliko smo mi uzdaha uzeli, već koliko smo puta izgubili... Da. Uzdah, da, tako se pokaže. Dobro, tako da... Tako da ja kad sam ušao u reality i tekako jesam izgubio dah. Ali i drugi su izgubili, te devojke pogotovo. Ove, tako da, evo, malo smo pričali na tu temu. Da li sada kada nekada vidiš na TV ekranima reality, da li ti se vrate neke sa te neke uspomene? Jeste, vrate mi se, lepo je bilo sad, pošto mislim da mi ljudi kad prođe neko vreme i kad sagledamo stvari na nazad, zaboravimo te neke loše stvari, ostaju samo za lepi utici, zato je lepo tako u životu, samo pamtimo lepe stvari. A i uči se kroz sve situacije. Da. Jednostavno, a sa kim si se najviše družio? I da li si sa nekim od učesnika tadašnjih ostao sada u kontaktu? Da možete da se ponekad vidite, da izađete? Pa naravno, družim ja sa svima kad odem. Da uglavnom si se svima. Da, ostao si u dobrim odnosima. U dobrim odnosima, nisam se ni sa kim tako svađao, oni ljudi koji su dobri, isto oni su tu uvek uz mene. Tamo sam se družio sa svima, ne mogu sad da... Da, i nećemo da imenujemo, nemojmo da izazvijem. Ali uglavnom si ti uspeo, to je isto jedan veliki uspeh u realitiju, da izbalansiraš. Znači jednostavno da i te provokacije koje si imao, da ne nasedneš na te provokacije, da ne budeš ti onaj koji... To balansiranje ima cenu, eto, ispao sam ranije, nisam pobedio, da sam radio druge stvari možda bi pobedio, ali reality ima cenu. Sad želim da te pitam, nisi pobedio, ali nekada reality donese i nešto novo. I donese neki plus u životu i otvara neka nova polja, neke nove puteve. Šta se tebi otvorilo posle realitija? Ja znam da su tebe zvali da učestvuješ u mnogim spotovima, neke poznate pevačice, pa za ovo, za ono, ali eto, to ćeš ti bolje reći, ja ne znam sve. Pa da, tražili su me, zapazili su me prvim puno ljudi, bilo je ja prvi put kad sam izašao u Beogradu na ulicu, ljudi te zaustavljaju, žele da se slikaju. Kako si ti ponašaš prema prolazu? Zašto nisi ovo uradio, što nisi ovo, zašto nisi bio sa njom, zašto si bio sa njom, yes. Zašto, to je interesantno sve. I meni je prijelo, mogu da kažem, i bilo je tu dosta ponude za spotova, za saradnje, bio sam, slikao sam, bio sam na naslovnoj prvog fitness kalendara na Balkanu. Evo, pa to je dobro i ovako da kažem. Ali tu su još mnogi projekti koje ćeš ti ostvariti, znači to su, sada su se otvorili. I to je sve vezano za reality, da, tako da, iz te priče ja sam uspeo na neki način da izvadim sve što je dobro, eto, to uvek radim u životu.
i one negativne stvari koje su da, da, da okrenemo, da budu na dobro i na pozitivno. Znači... Tako je, da ne mora sve da bude, mnogi ljudi kažu, ma ja ne gledam reality, to je bez veze, to je najgore. I kad se ljudima desi neke loše stvari u životu, recimo, moraju da gledaju uvek na dobru stranu. Jest. Jer evo, tada to je dobro... ja nisam se osjećao dobro ni malo. Ali jednostavno sam gledao na dobru stranu i šta će dobro da izađe iz toga, jednostavno sam okrenuo priču iz jednu u drugu stranu, tako ja radim to u životu. To je pa to je dobro. Dobar savjet za vaši slušalci. Jest. Zato si ti večeras moj gost, zato što ja nekako biram goste, znači ne bi pozvao baš svako, to moram da kažem, to nema veze sa tobom, ali javno ću da kažem, ne bi pozvao baš sve učesnike realitija da budu moji gosti, ali tebe sam izabrao zato što ti u sklopu svoje ličnosti imaš više nekih talenata i ono što si tamo ćutao, ćutanje je nekada zlato. Znači u realitiju, tako da evo sad smo čuli šta ti imaš da kažeš i to vrlo korisne savete, kakav je tvoj stil života, šta ti nekako... ka čemu težiš, a to može da bude dobar model za sve mlade koji sada odrastaju, koji su u jednom, na jednom teškom putu, pogotovo u ovom vremenu, kako se danas brzo živi, poroci i ostalo. Tako da prosto, eto, hvala ti na tome što si ovako javno izneo neka svoje mišljenja. E sad, sledeće pitanje možda se odnosi na to kada te prate ljudi na društvenim mrežama, kada ti prilaze na ulici, da li ti to nekada smeta ili se ti, kako se ti ophodiš, da li uvek uvažiš nekoga ko želi da malo popriča sa tobom? Naravno, evo ja sam na javnoj sceni, nekada nije prijatno kada ti želiš privatno da se opustiš pa sad ti neko prilazi pa ti smeta. To ljudi ne shvataju. Oni se srode sa tom ličnošću sa televizije i smatraju to kao neko privatno vlasništvo. Situacija je takva da mnogo ljudi koji uđu u reality izađu i kad ljudi zaostavljaju, slikaju s njim, pomisle da su neke velike zvezde i to ide tako da oni već i počnu da ignorišu ljudi. Uh-huh. A ja ne mislim za sebe da sam neka prevelika zvezda, ko zna šta sam uradio, već sam spušten na zemlju i pričam sa svima i oni se iznenade i tad je već još bolje... Utisak od tebe. Još bolji utisak, da, i tako da pričam sa svakom. Normalno i prirodan si, tako nisi... Deca su me jurili da se slikaju, stanem, oni su radosni, to... Da, lepo je kada nekog obraduješ. To da, ono da izbjegavam, to nisam uopšte takav tip, to nije moj stil. Da, ali ako želiš, možemo da pomenemo, naravno, kada si eksponiran, kada si pred kamerama, kada si na Instagramu, kada ti pišu razni ljudi, znači, svima nama se dešava da dobijemo neke nepristojne ponude, pa ne znam, neke ružne reči, to, kako se boriš sa time? Da li to što ti, sada, na primjer, tvoj model tvog života, sad smo to čuli, ali ti imaš izuzetno profesionalne slike na svom Instagramu, gde prikazuješ i te svoje mišiće i telo i sve to, i onda ti to nekada donese i nešto što ti nisi. To je normalno za očekivati, novinari pišu svašta. U ovaj današnji svet, eto. To je sasvim normalno. Ja sam se navikao na to, jer to nije sad od skoro. Da, ne dotiče te toliko. To je već godinama, ja sam otrnuo na to što se kaže. Da. Tako da to mi ne smeta, to je svakako sastavan deo tog javnog života, tako da kažem, jer sam ja sa svojim ulaskom u reality stavio svoj život na tacnu. Mm. To sam bio jako svestan i to nije ni malo lako. Ne. Tako. A kako se braniš od obožavateljki? A ne branim se. Ne branim se. Dobro, znači, verovatno... Eto i to je jedan razlog zašto treba da počnemo svi da treniramo, je da ne samo, mada sam ja pobornik toga, ne treba samo da se dopadnemo nekome fizički. Prvenstveno zbog sebe, ja bih rekao, ali tako dobro, je, ja i ovo drugo nije loše. Tako je, jer to fizički i duhovno podhranjuje nekoga, tako. Važnije je duhovno ono nego fizički, kako se, jer trening, kad ti treniraš, lačiš hormon za sreću. I zato ja sam navučen, ja moram svaki dan da treniram, meni je teško da prestanem jedan dan. Pa šta ću što tolike sreće? Meni je najloš den onaj kad treba da odmaram den, ja ne znam šta da radim sa sobom. Da, jer si navikao jedan određen ideš. Ja ponekad idem i tri put sam ide u teretani. Toliko mene to ispunjava, jednostavno je tamo kao da meditiram i to je za mene... I to je jedan mir, ravnoteža. A i evo dajem savjet svim mladima da se bave bilo kojim sportom, jer to je najbolje što mogu da urade za njih.
Jest. Za razliku od ove druge stvari koje su u ovo vreme. A šta ćeš sa tolikim hormonom sreće? Ako si presrećan, šta? Pa podelim sa drugim ljudima, jer to je lepo podeliti. Da, to je moj najviši cilj u životu, da da obradujem druge ljude, da... Ja se to na neki način, na drugi, sa na bilo koje moja vraća posla, moja posla je takva, znači to ja zauvek promenim nekome život na bolje, oni su mi zahvalni, mene više to ispunjava, recimo, nego ono što mi oni plate za taj trening koji sam ja odradio. Jer to mene ne može da nijednim novcem da plate, razumeš, onaj osjećaj koji oni imaju. Mm-hmm. Već kad mi kažu, Bojane, hvala ti, promenio si mi život, osjećam se odlično, to je za mene najbolje nešto što može da mi se desi u životu. I zato to radim, jer ja to volim. Naravno, i to se vidi. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Ako imaš još nešto, neku temu što nismo spomenuli za kraj, možeš slobodno. Da pozdravimo slušaoce i da naravno zakažemo neki sljedeći susret nekom drugom prilikom. Da li će to biti Beograd, ponovo Švajcarska, ali ti često dolaziš i u Švajcarsku i možemo, evo to smo možda zaboravili da kažemo, možemo da kažemo ljudima kojima je potreban savet, trening, da mogu da te nekako pronađu na Instagramu ili na Facebooku, pa eto, možda i ovdje stekneš neke klijente u Švajcarskoj koji će se tebi obratiti i biti zadovoljni postignutim rezultatima. Svi oni koji žele da me nađu, može da mu pišu mail na bojanfitnessoutlook.com, isto tako i na Instagramu može da me pronađe, ostavit ćeš ti naravno link i šta treba. Jeste. Mogu da mi pišu, mogu da radim i online treninge, mogu i ovako. E, to je bitno, da svi oni, mi smo sad sve to ispričali. Samo oni koji su ozbiljni, koji ne žele za dva dana rezultate, može da me kontaktiraju. Tako je. Meni je uvijek drago i drago mi je što danas imam priliku da pričam sa vama, vi ste jedan voditelj. Hvala ti mnogo, Bojane, na svemu i naravno čujemo se i vidimo nekom drugom priliku. Važno, znači pozdrav za sve slušalce, naš Radio Zürich. Predstavlja sa doktorom na ti 60 minuta sa poznatima. Jedinstveni talk show Miška Jovanovića sa doktorom na ti. A koja je tvoja dijagnoza?